Pa, kao što rekoh i ovde, meni je mnogo drago da sam došao u Ljubljanu, da sam došao u Olimpiju, jer Olimpija je, bez obzira na trenutno stanje ili na sve ono što se dešavalo u, ne znam, poslednjim godinama, Olimpija je ipak vrh slovenačkog fudbala, tako da je ona uvek za nas ono što mi o njoj znamo kako je osnovana. I raditi u Olimpiji je izazov. Taj tim liči na tim, ozbiljan. On ima dosta, u tom timu ima dosta nekog kvaliteta u toj igri. Međutim, tu nedostaju neke sitne, bitne stvari. Pogotovo za današnji fudbal ili za nekoga ko hoće da bude vodeći ili da bude u samom vrhu fudbala. I to su ti detalji u fazi odbrane, u fazi napada, u odnosi između linija tima, odnosi unutar jedne linije tima i između igrača u liniji tima. Nedostaje, ja neću reći, to nije nedisciplina, nego je možda nedovoljno razumevanje današnje igre. I to su neke stvari koje ćemo početi probati već od sutra da menjamo, jer mi moramo dobiti Olimpiju za neko dogledno vreme, da kad igra Olimpija, da mi gledamo to i da znamo šta to Olimpija igra. Znači da to bude jasno, ne samo timu i igračima, nego da bude jasno i publici. Jer ono što je sada najbolnije jeste, recimo, ulazak u završnicu. Gotovo da ga nema. Olimpija sve dobro odradi od svojih 16 metara pa do 20 metara od protivničkog gola, a onda u tih posljednjih 20 metara ima strašan problem. Isto je to i u fazi odbrane. Mnoge stvari uredi dobro na terenu do posljednjih 20 metara. I onda zato se dobijaju ti golovi iz ničega praktično i zato se ne daju golovi, jer se ne stvaraju šanse. Sad, te stvari su u ovom momentu onako nešto što je najuočljivije i na čemu moramo odmah početi da radimo. Tako da je to neki put. Ja se nadam da uz malo sreće, ako je budemo zaslužili, a moramo je tražiti, da će to biti dobro.